a nema veće tuge i boli za roditelja nego kad izgubi dete. Gde pronaći reči utehe i kako se izboriti sa takvom tragedijom, ako je to opšte i moguće? Gost 150 minuta na ovu temu je profesorka doktorka Nevena Čalovska-Hercog, psihijatar i psihoterapeut. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan. Čuli smo najnovije informacije, pa bih voljela to upravo da krenemo od toga. Kako se uopšte sada roditelji osjećaju kada znaju šta je učinjeno, makar prema navodima koji su dobijali od zvaničnih institucija, a telo njihovog deteta još uvek nije pronađeno? Ja mislim da su oni u zaista skoro nezamislivoj emocionalnoj situaciji. S jedne strane imaju definitivnu informaciju da njihovo dete više nije živo, a s druge strane telo nije pronađeno. I u psihologiji se to zove takozvani neodređeni ili gubitak. Znate, imaju informaciju, ali nemaju dokaz. I ovo sigurno produbljuje njihovo osjećanje nemoći, užasa, tuge i onoga što mi do kraja ne možemo ni da zamislimo. Kada sam slušala jedan intervju gospodina Jurića koji je doživao takvu tragediju, on je rekao da ne bi mogao da se izbori sa tim da telo njegovog deteta nije pronađeno. Da mu je to donekle, da kažemo naravno ne da je donelo mir, ali u tom smislu da je to mogao makar da sahrani dete i da se oprosti od njega. Mislim da je taj ritual opraštanja, znate, koji postoji u svim civilizacijama i u našoj kulturi ima jako puno običaja koji su vezani baš za opraštanje od preminulog, je veoma značajan da bi ljudi mogli da tuguju na dobar način. Ako uopšte možemo da govorimo da je tuga dobra, ali tuga ima funkciju da se preživi ovakva tragedija. Naravno da život nikada neće biti više isti i naravno da će žalost za izgubljenim detetom biti i u našoj kulturi je to stavljeno na vrh liste tragičnih događaja. Znate, to je zaista preživi se, ali se živi drugačije. Kako uopšte može da nastavi da se živi, jer upravo dete daje smisao svakom roditelju, a kada izgubiš dete, kako onda možeš i da nastaviš dalje? To je pitanje koje nema, naravno, jedan jedini odgovor. Naravno, ovde i tekako moramo da poštujemo individualne razlike. Ono što je ovde dodatno teško jeste što je ovo dete nasilno izgubilo život, što se to desilo potpuno iznenada, što cela ova agonija traje danima, što naravno čini mi se da je čitava zajednica uključena na različite načine u ovo što se dogodilo i to jako usložnjava ono što mi zovemo proces žaljenja. Proces žaljenja postoji prosto kao evolutivni naš mehanizam, adaptivni mehanizam, kako se odvajamo od onih koji su preminuli i kako trajemo dalje u životu. I ovo je proces, znači to nije nešto što se dešava u jednom trenutku, deklaracijom, jednim ritualom, već je proces koji prolazi kroz različite faze i pomaže ljudima da prežive. Vi ste rekli da je čitava zajednica zapravo uključena u sve ovo i da to usložnjava proces. Koliko na to roditelje utiče u smislu što su i mediji toliko uključeni? Da ne govorimo naravno o komšije, šira uža, rodbina, prijatelj. Znate, mediji postoje da bi raširili informaciju i oni su nam veoma značajni. Ali je nekako važno je naravno i kako se to čini. I mislim da je biti u centru medijske pažnje veoma naporno. Ne znam konkretno šta će ovi ljudi reći o tome jednog dana, ali je bilo medija koji su izveštavali nas sa jako puno poštovanja, sa puno empatije i bilo je naravno i onih drugih. Jasno. Sada kada govorimo upravo o čitavom ovom procesu, još uvek se ne znaju sve informacije. Koliko je zapravo teško iz ugla nadležnih institucija saopštavati roditeljima informacije kada možda nije ni do kraja nisu sigurni šta se zbiva? Ovde isto tako ne postoji jedan jedini recept, jedinstveni recept, ali postoje principi. A to je da informacija bude uvremenjena i da bude koliko je
koliko je moguće transparentna. Tako da je veoma važno i zbog toga se i u našim nadležnim ustanovama i institucijama školuju ljudi kako da saopšte takozvane loše vesti. Znači, da kažu ono što znaju, ono što je sigurno i šta se dalje očekuje. I isto tako u kom sljedećem roku vremenskom će moći nešto ponovo da ponude. Tako da su onda oni saradnici. Znate, oni su onda saradnici, a nisu neko koga onda porodica doživljava da je neko ko ih kontroliše, ne razume, nego su saradnici u ovom postupku. Jasno. Doktorka, zanima me kako uopšte ljudi kada i dođu recimo kod vas na psihoterapiju, a imali su ovako neki tragičan gubitak, odakle se uopšte kreće sa procesom terapije? Jer znamo da uvek, naravno vi psihoterapeuti, uvek volite da pitate sve i o detinjstvu i tako dalje, da biste mogli dalje da radite sa tom osobom, ali ovde da kažemo sada nije to fokus. Ne. Ovdje se ne osvrćemo na daleku prošlost i na razvojne narative svakoga od nas, već na situaciju koja ih dovodi. Uvek validiramo ono kako se osjećaju. Ljudi imaju pravo da se osjećaju na najrazličitije moguće načine. I kada pokažemo spremnost da ih čujemo i da uvažimo njihov pojedinačni, jedinstveni doživljaj, onda može da se razgovara dalje. Onda ih prosto pitamo što od toga što se desilo oni žele da sadržajno podele sa nama, što im je važno, o čemu da razgovaramo. I onda polako se pokrećemo ka tome šta je to što žele da ponesu sa sobom, šta je to što žele da zapamte, šta je to što će im omogućiti da traju dalje. To ste upravo rekli da traju dalje. Roditelji, kao što i ovaj slučaj, imaju i drugo dete. Oni su naravno svesni da sa jedne strane moraju da nastave život radi drugog deteta. Koliko je sada to teško upravo prevazići taj moment, nastaviti, a s druge strane naravno objasniti i bratu i sestri kako to da prevaziću? To je situacija ovako porodične, da kažem, velike, tragične krize i gubitka. Stavlja roditelje u situaciju da su odgovorni naravno i prema drugom detetu. I nekako može da pomogne kad se stave, zamisle kako se osjeća njihovo drugo dete. Šta je drugo dete vidjelo, šta je doživjelo. I na način kako dete može da razume, govori mu se šta se dogodilo. I također govori se kako se i oni osjećaju, ne krije se kako se osjećaju, jer ovdje skrivalica nema. Znate, deca su visoko intuitivne i čak ako nemaju aparate da objasne ono što vide, oni i tekako osjećaju. Naravno. Tako da je važno da je i ovo dete deo njihovog porodičnog žalovanja. I koliko je zapravo važno da i supružnici zajedno budu u tome, u smislu, znamo da kad su neke teške situacije, krizni momenti, da često dođe i do razilaženja upravo zbog toga. Znate, pre 10 godine bio jedan poražavajući podatak da roditelji koji su izgubili dete se u vrlo visokom procentu, 60-70%, razila se. I nekako je to... 60-70%. Zamislite, to je bio baš onako dramatičan podatak među nama stručnjacima. I onda se apsolutno nekako fokus podrške okrenuo na to koliko partneri, jer im je teško i jednom i drugome, a imaju potrebu da dobiju pomoć i podršku od onog drugog. Znate, nekako oboje su ugroženi i oboje očekuju da onaj drugi pomogne, a on je negde sa iscrpljenim i negde ispražnjenim repertoarom veština da podrži. Da. U tom smislu šira porodica, prijatelji koji su bliski mogu mnogo da pomognu. A ako ne oni, onda zaista i neko ko je stručnjak za mentalno zdravlje može da bude koristan. Naravno, to je i uvek preporuka. Doktorka, moram i da vas pitam, nekako su svi uključeni u čitavu ovu tragediju koja se dogodila. Jedno što sam i ja primetila jeste da i u mom okruženju sve češće čujem kako ne žele više ni da čitaju novine, ni da znaju šta se dešava, iako je isprava bilo da svi žele da znaju, svi su to i delili na društvenim mrežama i tako dalje, a sada jednostavno nekako svi beže od toga jer ne žele tu traumu da preuzimaju na sebe, naročito oni koji imaju decu. Da, znate, desio se antiklimaks sa ovim saznanjem da je devojčica ubijena.
To je potpuno jedan onako širi antiklimaks se dogodio. A naravno, ljudi koji imaju decu najlakše se poistovećuju sa drugim roditeljima, pogotovo ako imaju decu tog uzrasta. Znate, i mi se i družimo tako porodično, najčešće sa porodicama koji imaju decu u našem, na uzrasti naše dece, jer imamo slične izazove. I onda je ovo za njih, ja mislim, veoma zastrašujuće. I jedna od reakcija zaštitnih jeste neću da znam. Nije naročito dobra, ali možemo da je razumemo u ovom trenutku. Koji bi vaš savjet bio? Pa biti nekako zaista pažljiv i osjetljiv na iskustva. Prepoznati svoj strah i negde svoje, da kažem, svoje strepnje i o tome razgovarati sa bliskim. Znate, ne stavljati nekako, stavljanje glave u pesak nam nije donelo nikad ništa dobro. To ste upravo i dobro rekli za kraj. Hvala vam najlepše na današnjem gostovanju, doktorka.